što ćemo raditi danas? Nemam pojma. Kaj, ćemo FIFA? Ma nećemo, svaki put me ubiješ. Istina, da. Hoćemo raditi sklekove. Ma sve sam ih već napravio. Idemo maznut neko dijete. Hoćemo free candy ili free V-Bucks? Imam nešto puno bolje, dođi. Tu je. Šta je to? Vidi. Genijalno. Hej mali, šta ima? Ajde idem na ritmiku s prijateljima. Čuješ što mali ima prijatelje? Nego... Jesi zainteresiran? Ako video skupi 5000 lajkova, dolazim u vaš grad zvati ljude u auto nas noše sa mnom. Lajkujte i komentirajte u koji grad želite da dođemo, sada natrag na video. Stop modelom. Da, da. A dobro, kaj mogu izgubiti? Osim nevinosti. Izgubit ćeš ti izgubit. Ajde, upadaj. A ne, znam, mama mi je rekla da ne ulazim strancima u auto. Ma daj, ajde, ovo nije auto, ovo je Volkswagen. A. I u ostalom imamo lizalice. A dobro, ajde. Ma to, mali, ajde, upadaj, ajde. Ajde, jel možeš? Di si, mališa? Bok. Sreća kad je onaj supermodel. Mi smo supermodeli. Dobra, a di su bar te lizalice? Ma ne vrini, imamo mi i lizalice. Bura, si ono murjak! Ujebo ti je! Dobar dan. O, dobar dan, gospod policajac. Dobar dan. Šta se radi, momci? A evo, vozimo brata iz škole. Da, škola. Škole, a? A šta vam je ovo na auto? O, ma to je... Plakat za školu. Plakat za školu. Jel' tako, braca? Da, da. Znaš ga gušiš ti, ne kužim. O, ma mi to tako od uvijek. Ma voli kad ga gušimo. A dobro, dečki, udamo ostatak dana. Ajde, bog, gospod policajac. Ma to, buraz, izvukli se. Pokušaj se me silovat! Što ćemo sad? Jesam ja to čuo seksualno zlostavljanje, ja? O, ne, ne, nismo mi, krivo ste čuli. O, ne, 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 dobro sam ja to čuo. Što sad, gospod policajac? A, ovako ću. Ima mjesto za još jednog. Naravno, buraz, upadaj. Kaj? Ne, ne. Da, da, da. Ajde, mali, moraš van. Mrš! Ja više ne trebaš. Nego gospodin policajac. Jel to pendrek? Nije, nije. Kao on je bilo super. Kaj, kak to cviliš? Jaj, no, to je taj glumac. Daj ponovno. Jebog te, Lukas, ne mogu... Svoje će me pojeba dok ti kažem. Kad cijel nos ću iskopati. Jeste te nasmio? Da, zato što je ovo počelo svišiti u bojama. Mogu ja ovako udara to nešto znači? Ne, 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 Lukas. Oni će reći da ti kažeš seksualno su me zlostavljali. Da, neko te silove seksualno me zlostavljaju, ono, glupane. Šalio se mali. Opet, opet, tri. Šalio se mali. Kuć moraju nam glasovi biti jednako glasni. Aj probaj, ma šalio se mali, ajde. Aj probaj, ma kasniš. Kasniš opet u pečku. Ovo je zaista strašno. Zaista strašno. Naviko sam raditi s profesionalcima, dakle kad ja glumim sam. Ovdje su me nagovorili. Ja neke ono, obiteljske veze imamo, pa ono kao moraš jer moraš njegovat ubiti, bla bla bla, ali ovo je fucker banana, fucker banana. Ajme meni, tako mi je drago radit s vama.